I pozdrav svima ljudi i dobrodošli u novi video. U današnjem klipu ćemo pokazati kako zaraditi neki cash. Znači, pre nego što krenemo, znači jedan disclaimer, znači pod jedan, nećete zaraditi neke abnormalne pare, nešto da se obogatite, a kao druga stvar, treba će neko vremena, nećete moći danas uradite, sutra ste već dobili pare, nego će trajati proces mesec do dva. Znači, sigurno računajte 2 meseca. Pa hajde da vam pokažem. Dobro, znači evo nas na telefonu, šta treba da skinete jeste, znači na Google Playu, ne notifikacije, znači Market Agent App, skinete, evo ovako izgleda aplikacija. Sad, možete meni pomognete da ja dobijem 50 poena, ako se registrujete putem linka, mog linka u deskripciji, ako nećete, bomba, poštujemo, stavit ću sve linkove, samo da vi sklikćete i fulka. Znači kad uđete napravite nalog i to će da izgleda ovako, ko što vidite sad na ekranu. Znači imate ovako neke ankete, sad pre svega Stefane Sereš, odmah da vam pokažem da nije, evo ulazim u Paypal, Market Agent se zove, evo, moj Paypal, evo scan finger, sve full. Znači da vidimo, evo sad skoro sam digao neke pare, još da ispoštuje, vrate, da ispoštuje internet. Evo ga, Market Agent, evo, znači digao sam danas, mislim nije danas, juče mi je stiglo 10 evra s ovih anketi. Evo, ja sam već digao 20 evra, realno velike razmake jer ja ni ne radim aktivno, sad ću da pokažem kako i šta. Znači ovdje mi iskaču neke ankete od 50 poena, 100 poena, 5 poena, 5 poena vam uglavnom imamo svaki dan i to vi radite. To što vi uradite imate ovdje u account statement. I vama tu izlazi šta ste, evo vidite 3.9. sam ja skinuo 1000 poena. 1 poen vam je 0,1 evro, znači 10 poena je 0,1 evro. Minimum koliko možete da dignete jeste 10 evra, znači 1000 poena 10 evra. Evo vidite, znači piše ovdje sve, sad ćemo scrollujemo prvi put kad sam digao, evo. 11.1. odnosno 1.11.24. tad sam prvi put digao 10 evra. Znači evo vidite koliko puta sam ja radio ovih po 5, znači kažem vam dug proces, evo čak i ovdje nešto nije prošlo, znači ja sam digao 1000, odnosno 10 evra, potrošio sam 1000 poena, ali opet mi je ostalo nekih evro i 30, vidite, i ovdje se skupi po evro, znači opet izaći iz aplikacije, znači tako uglavnom radite. Pare morate digniti na kompjuteru, zašto ne znam, tako su oni rekli, ne znam ljudi, samo kako sam ja radio da vam pokažem i to je to. Znači da imate 1000 poena ovdje, evo ja sam digao 11, Exchange Area, izaberete Paypal ili koji već hoćete, izaberete poena, znači imate 1000 za 10 evra, 2500 za 25 evra i 5000 za 50 evra. I ovdje samo pišete vaš Paypal, nebitno je, i transfer. Trajeće od 2 do 3 dana, meni je prvi put trebalo 3 dana, sad mi je trebalo dan jer sam vjerojatno već dizao, tako da ne znam, zavisi vjerojatno od slučaja do slučaja. I to je bilo to današnjeg klipa, nadam se da ste uživali, nadam se da vam je od pomoći. Ljudi, kako hoćete, opet kažem, ako hoćete moj link u opisu, ako nećete, respekt, imate Google Play, App Store link u opisu. Poštujem sve, ljudi, samo nek se zgrnu pare, ćao!